Tipo, ne znamo šta ćemo za ručak i kao, ma okej, najlakše je da naručimo hranu. Tako da kako bismo izbjegli to da bi se hranili zdravije, da ne bismo toliko naručivali fast food i to. Također i radi uštede novca, pa i pre svega vremena, spremila sam vam 5 ideja za ručak. Jako brzih, jako lakih i spremaju se u 15 minuta, što najbitnije. I sada da bi se ravnomjerno ispekao, da ne bi bilo baš previše debelo i puknasto, onda malo mrdnjem, ovako. I razvučem ovo, kako se zove, višak jaja koje se nisu ispekla. Mislim, nekad to i ne mora, ali u ovom slučaju sad sam tako radila da bih lakše posle okrenula. Onda uzmem, u ovom slučaju sam uzela gaudu, može bilo koji sir na listiću, možete čak i ovaj kao za pastu, italijanski onaj, na foru parmezana. Klic. I sad, pošto je deo više bio vlažan, kada ću da okrenem s ove strane. Tako. I ovako. Malo stisnem da bi ovo živo jaje koje se ostalo unutra se malo ispeklo. I to je to. Što radim je oljuštim svo povrće. Inače, ovo sam naučila da teži način, ukoliko čistite veliku količinu tikvica, gledajte da stavite rukavice, zato što od njih jako pocrne ruke. Ne znam, napravi se nešto bukvalno na dlanovima, što kao neki sloj na koži i jako se teško skida posle. Ok, to kada sam očistila, sada samo skupim i bacim u kantu. Sada moram da operem ovo što smo odlašli. I nasackam na sitne delove. Kako bi se što pre skuvalo. Ovo se jako brzo kuva. Tikvicu sečem na pola, pa na polovinu, pa onda seckam ovako kao na kolutiće da bi se opet brže skuvalo. Iskreno, ove ideje i jela su zaista dobre za uštedu novca. Uglavnom svako jelo zahteva, ne znam, 3 sastojka da bi se spremilo, tako da to je isto super. Ok, bujon ću ostaviti za kasnije. Koristim već spremljeni bujon. Ovo mi je omiljeni zato što jako puno ukusa dodaje sad. Ne znam kako ko voli. Meni ovo je ok. Imaju u Lidlu, to jest u DM-u jedan koji koristimo. On je baš samo od povrća i odličan isto. Ovo ću sve staviti u šerpu i tu ću također dodati vode. Vode ću dodati tek toliko da prekrije ovako malo, ali ne previše, evo ovako. Čisto da bi ostalo dovoljno gusto, da ne bi bilo baš kao supa. Znači, bukvalno tek toliko treba da bude da povrće bude mrvicu iznad. I stavit ću da se kuva na jakoj vatri. Dok se to sprema, spremit ću ovaj tiganj. Na njemu pečem tost, u principu, ukoliko imate toster, mislim da je to mnogo jednostavnije, ali pošto mi, mislim, nisam htjela da kupim toster jer mi je nepotreban bio. A za baš ovo jelo konkretno mogu da iskoristim tiganj, tako da uzet ću samo stari hleb i stavit ću da se polako peče na njemu. Na indukcijnoj sam stavila
toplotu kao sedmicu, to je skoro, mislim, 3 ispod maksimuma, do 9 mi ide indukcijona. I stavit ću stari hleb koji nam je ostao, ne znam, od juče prekiče. Poenta je da, ukoliko kao ja nemate toster, da hleb u suštini dehidrira samo time postane hrskav, znači nije, treba što sporije da se peče. Na njega mogu staviti malo vegete, nekad to radi, nekad ne. Mogu da ga, mislim, nekad ga naprskam maslinovim uljem da bi bio što više hrskaviji, međutim, mislim da ću sada preskočiti to. Pokušavam da održavam tražu sad u trudnoći, tako da preskočit ću maslinovim ulje kao vegete, eto, bez veze samo kao da bude malo slaniji ili on pojma. Ukoliko hoćete, naravno, to možete da preskočite. Ja sam pre svega mrzela vegetu, ne znam zašto sam počela da ju koristim u međuvremenu. Mislim da je vegeta generalno kao pojačivač ukusa, da nije baš najzdravije, ali dobro. Ok, sada kada je prepečalo, mogu da stavim bujan, on se malo teže vadi. Ok, uspela. I to malo promešam čisto da bi se razbadio. Kuvam ovo dok ne bude omekšalo potpuno, mislim dok tiklice ne budu potpuno meke, zato što ću kasnije pasirati ovo. Ok, mislim da imam problem. Nisam navikla da snimam i strimam isto vrijeme, tako da mislim da će ovaj mali da ode. Ovi ostali su ok, nekako i prihvatljivi. Mislim da mi se pregrijao tiganj čari multitaskinga. Kad je hleb gotov, stavim ga na tanjer samo da bi ostao hrskav. Gledam samo da se ne preklapa jedan preko drugog, čisto da ne bi slučajno kondenzalo i da bi se omekšao. Jako je bitno da hleb bude hrskav. Nisu baš najsavršenije kockice, ali hrskave su i bit će to okej. Ove ostatke možete da iskoristite za prezde, da ih stavite sa strane, da ih iskoristite za prezde zato što je tamo krupnije. Međutim, ovog puta sam u žurbi pa to neću uraditi. Čorbica je gotova. Cijelo odrastanje su moji pravili gulaše i to je bilo kao super ovo ono, delikates mislim. I ja sam bukvalno bila u fazonu kao ne, ni slučajno. Jer to mi je nekako spadalo u ta slavska jela da kažem. Mislim nisu slavska jela, ali kao ta jela i mesnata. I otišli smo bili do Beča i ne znam zašto, mislim gledali smo kao ne turistički vodič ono. I kao bilo je obavezno moraš da probaš njihovo tradicionalno jelo. Vijenis gulaš. I mi smo bili pozorno dobro kao probat ćemo. I od tada smo zaljubili gulaš bukvalno. Mislim, nije mi bilo teško ni 4 sata da ga spremam dok nismo imali ekspres lonac. Sad je to mnogo jednostavnije zbog ekspres lonca jer bukvalno ti treba pola sata. Pokazat ću vam sve korake kako ja to spremam. Bukvalno koristim 600 grama junetine. Koliko junetine, toliko i luka. Nekad čak i malo više. Ulje, alevu papriku, sirće, beli luk. E sad ja preskačem jaja i preskačem ovu kobasicu i kisele krastavčiće. Tako da bukvalno je ovo ceo recept koji ja koristim. Do soli bukvalno je to. Ovo je taj ekspres lanac o kome sam vam pričala. Stavit ću u opisu u suštini ovo moje ovo za paru. Ovo za izbacivanje pare. Ovo moje kao za pritisak regulator. Mislim on pokazuje da li je pritisak gotov u ekspres lancu. Guma koja se stavlja u poklopac i jako jednostavno zapravo kuvam ekspres loncu, ja sam se puno plašala, međutim uopšte nije teško i mislim ako sve stvari radite kako treba po kao uputstvu, bukvalno je bez problema spremanje i najiskrenije mnogo sam sreća što sam ga kupila. Ako vam se sviđa ovaj video, možete da me zapratite, svake nedelje objavljujem po 2 videa uglavnom, tako da ukoliko vam se sviđa možete da se subscribe-ujete na moj kanal. Što više luka stavim, to sam skontala, zato što, mislim, na greškama se uči, ali što više luka stavim, to više sosa bude, tako da. Još jedna jako bitna stvar za ekspres lonac jeste da ukoliko spremate u ekspres loncu, on apsolutno ne ispušta paru.
Tako da, mislim, jako, jako malo, tako da mnogo manje treba vode da se stavi. Inače, luk seckam u secku. Mnogo me smara da seckam kockice luka i posebno ukoliko nemate vremena i to, mislim da je secka stvarno strava za to. Neke savete kako se bolje ili brže nešto radi, bilo bi super da ostavite u komentarima. Ili ako vi imate neke drugačije metode kako da se pravi ovaj gulaš, isto pišite. Ovo je kao autentičan bečki, zato nisam baš htjela da ga menjam. Inače, znam da se stavlja i paprika i... kako se zove? Šargarepu i to. Ovo je najtuplji nož u istoriji tupih noževa. Inače, moj nož koji sam imala, bio sam toku kao. I bio je dobar, mislim, bio je odličan. I dugo je bio oštar nakon što se naoštri. Međutim, oprala sam ga u mašini i nisam znala da ta soj ili šta već, nemam pojma, jede noževe i tako te fine, tanke metale. I bukvalno je zarađao ceo. Nakon pranja u mašini mora odmah da se otvore vrata mašini, inače zbog te kondenzacije može da se desi da ukoliko perete noževe i tako te fine stvari da zarađaju. Sve ću stavljati ovdje. Jako mi je čudno da snimam i radim u isto vrijeme. Tek toliko kao da prekrije dno. Zagrijem ulje. Ulje se zagrijala i sada ću dodati luk. Ok, sljedeće što radim, stavit ću kašiku, da smanjim aspirator da možda mi pojede da čujete. Stavit ću kašiku aleve paprike. Ja stvarno ne mogu da podnesem miris luka u kući i generalno miris hrane kad se sprema. Tako da aspirator mi je ono... evo ovako, punu kašiku. I kada sam stavila kašiku aleve, dodat ću ostale začine. Po želji možete staviti i goveđi bujon kao kocku. Iskreno ja to baš volim, zato što mu daj neki dodatan šmek. Tako da mislim da ću to isto uraditi. Malo vegete. Sol. Promešam to. Ok, sve spremno. Vrijeme kuvanja u ekspres loncu za gulaš je samo 15-20 minuta. U suštini samo je bitno da bude na 1. Kada se ovo crveno digne gore, od tada se meri vrijeme. U jednom trenutku to krene da se
to ostane gore, znači to sad trenutno samo diže pritisak. U jednom trenutku kada to ostane gore, tada, od tada se meri vrijeme. Mislim, iskreno, ovo izgleda strašno, pogotovo što izbacuje kao malo vode i sve to, ali nemojte to da vas brine, to je samo kao taj indikator pritiska. FL, znači sad je ostao gore, mogu da smanjim temperaturu na, na primjer, 4. I stavim timer na 20 minuta. Dok se ovo krčka, mogu da vam pokažem kako spremam još jedno jelo. To je... Samo treba da se zakuva pasta i ovo proprži za 10 minuta i to je to. Za ovo kupujemo ovaj Roma Paradajz, može i cherry bez problema. Samo što nama je ovaj nekako slađi pa njega uzmemo. I njega isečemo onako na komadiće. Pa sad bukvalno kako vi volite, da li volite krupnije ili sitnije. U svakom slučaju on se raspadne u toku kuvanja, tako da nije problem i to se jako brzo raskuva. Mire paradajz, bijeli luk, maslinovo ulje, makaroni, malo bijelog luka. Jeda, ovaj tip za čišćenje bijelog luka, da se ne biste smarali, da ga kao ljuštite i seckate, to sve samo zasečete gornji i donji deo i bukvalno ga samo smeljate na dasci, kao ja što sam uradila 5 sekundu. To je to. Ukoliko više volite više bijelog luka, možete da stavite više. Ukoliko ne volite bijeli luk, možete da stavite manji. Puno ima opcija što se tiče tog recepta, tako da ga zbog toga još, mislim, najviše volim. Pasta se kuva 11 minuta, tako da za to vrijeme ću tamo staviti sve na kiganj i brzinski spremiti sos. I čim pasta bude gotova, samo ću je ocijediti i ubaciti u taj sos. Dobro, gulaš je gotov, sklonit ću ga sa vatre. Kada sklonite sa vatre, sa šporeta, ostavite ga da se ovaj ventil spusti sam od sebe. Možete i da uključite ovo. Međutim, iskreno, ja bih radije ostavila da se krčka sam sa sobom tako malo, dok toplota ne bude, u stvari, mogu je ovako, da ispušta paru. Znači, bukvalno ga stavim na ovo kao za ispuštanje pare. Za ovo jelo iskoristit ću pene. Onda poključa za ovo jelo, sipat ću malo maslinovog ulja. Ovo je maslinovo ulje koje smo kupili u Grčkoj od neke žene koja pravi svoje. Mi stvarno volimo ukus maslinovog ulja, tako da stavit ću još malicu. Ok, pošto je ovo maslinovo ulje, kao što rekao, kao domaće, njega zagrevam baš sporo. Kada se bude zagrijalo, ubacit ću paradajz i onda tek bijeli luk. Još se nije dovoljno zagrijalo, ali nema veze. Pošto ovo jako pršti, konačno smo kupili ovo za prštenje. Iskreno, strava stvarišica kao ispušta paru, a ne pršti. Stavit ću to odmah da bi što pre vibriralo. I stavit ću mrvicu šećera kako bi izvuklo kiselinu iz paradajza. Sada ću staviti mrvicu kasnije nakon što se već voda bude, mislim, nakon što već voda bude malo isparila. Da ubrzate ovaj ceo proces, možete da stisnete malo paradajz kako bi krenuo da se pravi taj sos. Thank you.
kremast, preko šećera. I sada već mogu da stavim zeli luk. Jer do kraja kuvanja paste ostalo je 5 minuta, tako da to će biti kamen. Jako bitno, dok se ovo sve kuvalo, mislim dok samo kuva i dalje, imam još 2 minuta i 30 sekunde, bukvalno sam skoro sve rasklonila, stasi sama mašinu, tako da bukvalno sam sve očistila pre nego što je jelo gotovo, tako da kasnije ne moram da se smaram posle ručka da čistim sve. Ovo sam videla od Kristijana, on je video sa nekog videa na YouTube i stvarno je super fora. Da bi ocedili pasta vodu, bukvalno samo stavite ovako, ovu celiku u šerpu i samo da namestim da lijepo možete vidite. I na ovaj način ocedi pasta. To je to. Ja sam preradila obrnuto, ja bih bukvalno sipala pastu u ovo, međutim ovo iskreno mnogo bolje deluje, tako da od tada sam počela da praktikujem tako. E, da bi jelo bilo toplo, da ne bi se prekuvao paradajz, isključila sam ga, dodat ću ovo unutra, pastu ću direktno dodati u sos. Ok, malo više sam stavila, tako da ću ipak prebaciti. I ukoliko volite, možete također da dodate, ja uvek dodam, Kristijan baš i ne. Možete uvek da dodate parmezan ili neki sir. Mislim da može čak i sa fetom. Ovo je. I samo ga pospem malo preko. Čisto da da taj neki šmek. Kristijan voli samo ovako, tako da to je to. Ovo je spremno. Zadnji ručak bit će piletina sa brokolijem. Isečemo samo cvetove brokolije, malo sitnije od ovoga što sam sada ja isekla. Od prilike negdje ove veličine, tako možete i manje, mislim zavisi ko kako voli. To bi bilo to, tako na srpskom. Piletinu sam usolila i stavila sa strane. Sigur se uvodi da se kuva. Sada sam vodu da se kuva i dok ona preključa. Pripremit ću piletinu na tiganju. Sipat ću mrvicu ulja. Dok se ulje i voda zagrijevaju, odvojit ću par češnjeva bijelog luka. Dok se piletina prži, uskoro će proključati voda za brokoli. Ovdje ima 500 ml, ja ću staviti pola paletke. Samo ću smanjiti malo vatru i procijedit ću brokoli. U principu sos treba da bude malo gušće od ovoga.
tako da treba još malo da se prokuva. Ja ću staviti beli luk, par čenova. Još malo pa je to ta tekstura koju želimo. Thank you.